pitao tog čoveka koji to pravi, pa da se dogovori. Jer kad pravi ovako, nećemo nekako u Španiji. Ja ne kažem korekciju, slobodno. Jer mi smo da ti kažem pravi što te pravi. Hajde, izađi! Izlaz! Svaki je sistem isti, samo nije isto. 40-50 godina. Thank you.
Ajde, evo vam ovo.